Yeah. Game Center! Game Center akcija, ovo je za boksić. Opusti se i poslušaj, popi koji sokić. Tri komada korišćena, 1500. Diskovi savršeni, jedva i ko pipa. Ima Call of Duty, a ima i FIFA. Ne znam šta da rimujem, pa ću reći kifle. Avanture pucačine, puci tap tap. Za više info tebra, uradi swipe up. Ali ovo nije story, ovo je post. Dođi u Game Center i budi nam ghost. Aha, yeah. Bam. Nothing.